Predstavnicima vojvođanskih lokalnih samouprava uručeni su ugovori za sufinansiranje razvoja saobraćaja i putne infrastrukture. Reč je o bespovratnim sredstvima pokrajine namenjenim za izradu tehničke dokumentacije za 21 projekat u iznosu od 18 miliona dinara. Pokrajinska vlada ovog meseca izdvojila je 41 milion i 100 hiljada dinara za sufinansiranje 41 projekta iz oblasti bezbednosti saobraćaja u 26 gradova i opština. Reč je o projektima namenjenim bezbednijem saobraćaju u zonama škola i postavljanju semafora. Zašto smo izdvojili 46 miliona dinara i zašto su brojne lokalne samouprave na teritoriji Vojvodine konkurisale u suštini za pripremu projektne dokumentacije koja u brojnim lokalnim samoupravama treba da reši određene probleme u ova dva pravca, kroz izgradnju kružnih raskrsnica, odnosno kružnih tokova na raskrsnicama i kroz rekonstrukciju postojećih i izgradnju novih semafora na raskrsnicama, na ukrštanjima puteva u opštinama o kojima će kasnije biti reči. U Vojvodini se godišnje u proseku dogodi oko 7000 saobraćajnih nezgoda, od toga 150 sa smrtnim ishodom, pokazala je studija obeležja bezbednosti saobraćaja koju je sproveo Pokrajinski savez za bezbednost saobraćaja. 150 saobraćajnih nezgoda sa poginulima, da je oktobar mesec tokom jedne godine mesec u kojem se događaju najčešće saobraćajne nesreće. Studija je pokazala takođe da se petkom beleži najveći broj nesreća, nedeljom najmanji, da se značajno povećanje beleži tokom vikenda. Prostorna analiza saobraćaja iz te studije pokazala da se na teritoriji Novog Sada dešava 40% saobraćajnih nesreća u Vojvodini, a od svih nesreća, a da nakon toga beležimo 25% saobraćajnih nezgoda u opštinama Subotica, Zrenjanin, Pačevo, Sombor i Sremska Mitrovica. Bespovratna sredstva za izradu tehničke dokumentacije za kružne tokove dobili su Beočin, Srbobran, Bač, Bečaj, Opovo, Vrbas, Sombor i Irig, a za semaforizaciju raskrsnica i pešačkih prelaza Bač, Pančevo, Kikinda, Sombor, Zrenjanin, Sremska Mitrovica, Bečaj, Kanjiža, Vrbas, Novi Sad, Pećinci, Žabalj i Irig. Nakon izrade dokumentacije lokalne samouprave konkurisaće kod republičkih i pokrajinskih fondova za nastavak ovih projekata, čiju će realizaciju, kako je rečeno, podržati pokrajinska vlada zbog njihove važnosti za bezbednost svih učesnika u saobraćaju.